I veliki pozdrav svima, krećemo sa review klipovima na TehinSport kanalu. Krećemo prvo sa proizvodom koji nam stiže sa AliExpressa, ove Evo wireless slušalice B08, pa da ne dužim previše, krećemo sa unboxingom. Kao što možete primijetiti, poprilično lepa kutija. U ovoj manjoj kutijici dobijamo dodatnu neku opremu, tu pre svega imamo uputstvo kako se ostalo koristi, također imamo micro USB kabel za punjenje i imamo dodatne gumice za slušalice. Naravno, tu su i slušalice, pa hajde da krenemo sa testom. Videli ste unboxing, krećemo od stvari kojom se oni najviše hvale. Najviše se hvale tim novim čipom koji je upgradeovan u odnosu na prethodni čip, to je znači aptX čip koji omogućava bolju preradu Bluetooth signala koji stiže. To ne znači da će zvuk biti bolji, znači da će zvuk biti bolji, to znači od mehaničkog dela. Ovo je samo znači taj neki softverski deo koji bolje prerađuje ceo zvuk. To je ono čime se najviše hvale. Druga stvar koju najviše hvale jeste waterproof, odnosno ovo nije waterproof, ovo je water resistant. Recimo, ajde kažemo, waterproof su kablovi i ovo je ovde deo gde su dugmići. To možete da umočite u vodu, neće biti ništa. Dok recimo ovaj deo gde su slušalice, možete, znači ono bukvalno neće smetati samo kapljice vode, kiša, znoj i tako to. Tako da ovo su stvarno prave sportske slušalice, nisu za plivače, ne možete sa njima da ulazite u vodu, da plivate i tako dalje. Sljedeća stvar koju bih ja pohvalio kod njih jeste zaista konekcija. Možete vidjeti na snimku kako se brzo povezuje, kako se slušalice brzo povezuju po uključivanju sa telefonom ili bilo kojim uređajem sa kojim bi se povezale. Idu na razdaljinu od recimo 20 metara po nekom mom testiranju, oni pišu 10 metara, čisto verovatno da bi imali tu neku sigurnost. Po mom testiranju je 20 metara, na otvorenom prostoru može čak i više, ja sam to testirao u zatvorenom. Takođe, moj telefon je Bluetooth 2.1, a ove slušalice su 4.1, tako da i to može više, znači da ide, tako da stvarno sjajan domet. Sjajan prenos signala i to je sve super. I najbitnija stvar za kraj jeste zapravo kakav je zvuk. Zvuk nije fantastičan, može bolji, mora bolji, ali za ovaj cenovni rang za jedne Bluetooth slušalice, znači za $40, odnosno koliko, 4000 dinara, ovaj zvuk je jako solidan. Problem nastaje kada se previše pojača, onda krene da krči, onda vibracije kreću i tako dalje, to smeta. Kad se previše smanji, čuje se ono šuštanje. Negde na sredini bude solidan zvuk, ali ja i dalje tu nisam zadovoljan. Iskreno, da imam potrebu za nekim boljim slušalicama, uzeo bih sigurno bolje od ovih. Ali, realno, za 4000 neke slušalice za trening, ovo je više nego dobro. Tako da, i naravno, evo samo spomenem koji je materijal u pitanju. Svetlo-sivi materijal je plastika, tamno-sivi je metal. Guma koja povezuje ove dve slušalice je fantastičnog kvaliteta, ali ovaj deo sa tipkama je nešto lošiji. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog reviewa. Dajte svoje mišljenje u komentarima, izvinite što sam požurio, jednostavno je proizvođač tako tražio. Lupite like, share i subscribe, pa do narednog puta, pozdrav vas, Pavi!